I potrećima, ja sam Simi, dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas ljudi radimo video gdje provodim 24 sata u teretani. Znači ima da spavam, ima da jedemo, dolazit će razni treneri i trenirat će sa mnom. Kao što vidite ljudi, već idem nekih mjesec, dva dana u teretanu, iskreno nisam se loše napucao. Tako da ljudi moji, danas bukvalno ludnica video. Ajmo ljudi da pokušamo 50.000 lajkova za ovaj video, znači to je vama sekund, udarite ono like dugme, meni puno znači. I obavezno se subscribeujte na kanal, znači sve smo bliže brojci od 800.000 subscribera, tako da svi crveno dugme subscribe. I idemo da provedemo 24 sata u teretani, iskreno da ljudi budem, nisam doručkovao, znači sad ja mislim oko 11 ujutru nisam doručkovao, tako da nadam se da nešto u teretani ima da se jede, da se popije i onda da radimo nenormalan trening. Ajmo da idemo, u čovječ, ovo je prsa, znači ljudi, opusno. Dobar dan, to je jutro, dobro jutro, evo ga, znači, ponovno, ćao. Imaš pa da sjedi, znači, ima neki sandvič? Ima. Ljudi, znači, prvo ćemo to ručkovati, sešim tamo negdje malo dalje, brutal mi izgleda teretana i mnogo mi se sviđa što je klima, znači ono na tom nivou. Da vidimo, brate, ko sve trenira. Da li imaju neke ribe, opase, znači, bit će ludnica, ljudi, radit ćemo neke prankove, također prilazit ću devojkama i pitaću ih da li više vole ovako, ček, ovako, ovako stomake, razumeš, debele ili vole pločice, tako da vidjet ćemo i to. Za sad, iskreno, teretana nije neka velika gužva, hoćemo da odradimo dobar trening i čujemo se. Laki! Ljudi, znači mnogo mi se sviđa ovaj teretani što je bukvalno, ja se osjećam sad kao da sam u kafiću, pogledajte li ovaj zibanci šare. Da imamo, šta će, od kamerama daš ti jest nešto? Nećeš, dobro. Ćao, laki, brate. Evo ovako, daj mi, molim te, nešto za to ručak, dobar sandvič ovaj. Odlično. Znači, ljudi, može taj jedan sandvič, ako možeš tostiraj ga malo, dodaj neke kečapa, salame, neke zibancije. Ne, to ide samo piletina. Dobro, ljudi, znači mora, danas jedemo sve zdravo. Znači, sandvič jedan, daj mi jedan ekspreso, ekspreso mali i hladnu vodu, hladnu vodu, hladnu vodu. Evo, štiri nešto piti. Daj njemu vodu. Daj meni hladni nešto. Inače, za sve vas koji mislite da si mi baš ti spati u teretani, bre, si normalno. Znači, ljudi, gore ima, znači ovo nije samo jedan deo, ima gore slačionica, znači ima strunjače, tako da ću ja prespavati u ovoj teretani. Nadam se da mi gazda lokala neće praviti problem. Tako da, ljudi, stvarno ću prespavati u teretani, negdje tamo oko 11-12 uveče. Biće ludnice, jedva čekam, znači prvo moram da se najdem, vidite, možda da nemam neku energiju, zato što nisam doručkovao, znači treba i neki ekspreso da ne drvne, pa se čujemo. Evo ga ljudi, stigo je sendvič posle bukvalno 2 minuta, znači u to što sam tražio da bude, pogledajte koliko ima ovih semenke, to je prezdravo, a da vidimo, čeka unutra, kako se otvara. Znači sa piletinom ima i paradajza i svega, ouu, a ma, ouu, nije loše, jebi ga. Ma Minjo, koliko ovdje ima grama piletine, iskreno, po tebi, stručno mišljenje. Koliko ima grama piletine? Znači u komadićima, brat, izgleda jako lijepo, čekaj. Lijepo je začinjeno. Ja pljujem. 110 grama. 110 grama. Inače, ljudi, ako nekog zanima, ovaj sendvič košta oko, mislim da je cena, sada ćemo da imamo, 360 dinara, znači 3 evra. To ćemo, to poslije da ne bacimo. Da vidimo, ljudi, kako je ovo kiflica. Ali je dobra bokke. Paradajz, da imamo dalje domaći. Paradajz nije nešto. Ova kifla, ljudi. Znači, možda će neko reći, ja si mi da baš je to zdravo. Pa jeste, brate, pogledaj koliko ovih ima semenki. Brutalno. Ima proteina, to da se. Slušaj. Brutalno. Ima i padlake. Šta će to? Nema šećera, bro. Znači. Sad ne znam da li se pio ove ekspreso na X ili... Aaaa, kako gadna kafa, bok te. Ovo je ljudi pregadno, brate. A ja sam sipo. Gde sipo? Pa beli. Ima šećera? Ne, znači. Ljudi, ovo će nam brati mnogo energije, ali mnogo gadna kafa, brate, mnogo. Popim još koji gutljaj, pa radimo trening. I da vidimo, ajde jebem u pilav. Olo bre, evo ga, zelena se. Kuka! Prođi ti nekako. Inače ljudi, ovdje je tu šalter gdje ženica prode. Znači, gdje treba sam adres, nema je sad, ne znam gdje. Evo ovako, ovdje su neki špecije, neke, brate, ne znam, ono, hemija neka opasna. Ne može niko da mi kaže da je ovo zdravo. Naravno, nije ni kafa zdravo, ali na primjer ovo. Ovo je ljudi, bukvalno da vam da neku nenormalnu energiju. Imamo tu whey proteine, to ćemo možda samo uzeti whey proteine, ajde, može nekako da proba. Inače, vjerojatno ćemo noćas spavati ovdje, znači ovdje ću, ne znam da li može ovdje si izgledati. Pa ne može.
Ne znam da li može ljudi ono da se izvučeo, ovako ću vrlo spavati. Znači, ovdje, znači neki jastuk, neku strunjaču, tako da bit će super. I idemo polako gore, znači da se čekiramo. Ja bi ljudi iskreno koristio kao jastuk. Znači, videli ste tamo gore, ovdje bih spavao na ovome ovako. Jebi ga, tako da imamo tu razne stvari, tijekove. Ove neke zebancije i ajmo vizu čak i pačičku. Ćao, ćao, snimi devojku. Najbolja trenerka. Kasnije radimo zajedno trening. Trenerka. Kako ide? Samo dobro da neki trening zad. Jebote, pogledajte ljudi, devojka ne neće roga od mene. Plovo, koliko treniraš u doba? Pa 4 godine. Uzimaš tako hemiju? Trvi ide 100%. Da li više voliš momke ovako, na primjer, da ima salo malo stomak, ili one baš zatignute onako do kosti? Iskreno, znači iskreno. Evo, stavit ću dve slike, zamisli u glavi, znači debele malo onako da ima salo ili baš ono, razumeš, pločice, nula masa. Je li okej ovo? Oči, sigurno. Malo, još nisi se. Ljudi, pogledaj to, salo. Dobre, čiče, niste, čujemo se kasnije. Ovo je jako dobro za kardio, valjda da skinete salo. Ovo ćemo da radimo kasnije, da se zagrijemo. Majke mi, ovo nije fake, gledaj. Majke mi, ljudi, ovo nije fake. Slučajno sam se pustio rani. Pogledaj ovo. Jel, ko gjeđa. Ne, ne vez. Dobre, ja sam muško, nisam pičica. Ljudi, znači, stvarno ima za prazne sprava, pogledajte ovdje. Neko će reći, ja sam i brati, prazne teretana. Još bolje, brati. Ali ljudi, sad je ujutru, tako da, uglavnom uveče bude guž. Evo, vidite, posle 10 sekundi, GG. Ne znaju da se stavite pravno na garde. Znači, gard mora ovako, ova ruka ovako i ovaj dio ovako. To je pravi gard. Jel' dobar gard? Ona mi ne gleda mene. Pa ću ti gledati što prije. To da. Koje vrste muškarca više voliš? Kakav tip zgodnosti? Pa ne znam, nije to toliko bitno. Nije bitno da muškarci imaju mišiće i to. Pa naravno, bitno mi da je sportista, ali nije bitno da je u fullu zategnuta sa svaka plačica. A visine, ali više voliš ovako niže momke ko ja ili više? Iskreno. Pa srednje. Ja sam taj. Jesi mesto? Da, da, pravi. Evo ga ljudi, stigli smo napokon u slačionicu, treba sad da se tamo čekiramo. Grupa 7, uzet ćemo 160 tega, primjer. I sad gledajte za ovo, znači ovo je mnogo dobra stvar, ovdje kliknemo s ovim. Prislonimo i otvara se naš ormarić, tako da ajmo sad polako da se presučujemo. Evo ljudi, znači u torbi sam ponov peški, ponov sam čak i gače, razmišljao sam da ovdje da se tuširam, sad ćemo da imamo kakav je, kako je kupatilo. I ajmo obuću ovu majicu, brate, ovo Mega Gym, znači ljudi, dobio sam od njih Mega Gym majicu, tako da ajmo da se presučujemo u to. I evo ljudi, znači presukao sam se u odjeću za teretanu. Inače, samo da vidimo ljudi kakav je toalet, kako je kupatilo, da li imamo tu škabinu, neko opasno, pa da se posle vreme da isključujemo. Vidimo što ćemo kasnije, vidimo toalet, ovdje je kupatilo. I evo ljudi, tuševi su vamo. Ovo je puno vode, miriše na nekih krastavca, ne znam šta su ljudi ovdje radili, tako da možda se bojim istuširati kasnije. I ljudi, možemo polako prvi trening da uradimo sa bratom Milanom. Ljubi ga, brate, sini, brate moj. Iskreno će pokidati trening. Sad ćemo da vidimo, znači, hoćemo raditi ruke. Ja pripremam postavku. Može. Sada će biti ruke, noge, glava, brate. Nemoj noge, nemoj noge. E, malo noge. Zato što ljudi kasnije radim noge s jednom devojkom, vidjet ćete, tako da bit će ludnica. Jedno čeka da postavi sve ovo, pa da odradimo prvi trening. Skinu, to. Jesi dobro zagre? Dobro zagre, lakat, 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 brate, lakat, simi. Jesi ovako zagre, lakat? Gdje se, kako? Pa ono, dobro da se zagranio. Ne valja tu! Jao! Mr. Bean! Što ne valja? Kako da zagranio? Esi Urke, institucija. Ja sam nešao. A kako se zagranio? Vidimo se, učitelji drugi. Kako zagranio kolem? Ja si radio čučnjevi, jesi. Jesam. Čučen se ovako radi. Čuče, opa! Zvim, brati, je li problem da spamo ovdje večeras? A gdje si mislio? Negdje tu, na benču. Ne znam, brati. Ne može? Vidjet ćemo nešto da zagrijemo. Aj, molim te, brate, ja sam ljudi planirao da spame čas. Vidjet ćemo nešto da zagrijemo. Ajde, malo. Pa dosta je, brate. Ajde, brate. Magični bokal. Ja sam se zagrijao, brate. Vidim sad, brate. A što si mi stavio ove slabe tigove, što je ovo? Ne, to ti je super, vidjet ću, samo se ti upustiti. Aj, ljudi, znači, nikad nisam trenirao sa bratom Milokom, tako da jedno čekam Milokom. Opa.
Koliko tu kilima? 5? Lagano, 6. Probaj, znači prvo da probamo jedan test da odradiš pa ćemo onda da krenemo. A? Lepo, lepo. Usire pa da stavimo, stavimo, stavimo. Ovako, dobro. Ajde, nemoj te žablje čučne, znači lepo napravi. Znači razgledaj. Kako su čučni ovako, gledaj. Ovako da. Žablje. I malo da ga ukrutim. To, viš kad ideš ovako, znači tu rupu. To, tako je. Op, izbačaj. To, vidi triceps, ali malo spojiš ruke. To je to. Mnogo bolje rad. Gle sad, pogled rad. Vidi rad, vidi ovo. Chicken nuggets, pogled, nije ovo dobro, brate. Nije. Ne valje ništa. A ne mogu, treba da se, teška je vežba. Nije teško. Nije da se stvori noge, radi posebno sam. Ljudi, treba i noge da radim posebno. Vidi ovo. Dobro. Kada voziš, brate. Znači, taj rad. Tu je. Hop, izbaciš. A fokus da da. Fokus, brate. Vratiš nas da čučem. Znači, nemoj žablje i te čike nagljec pokret. Ajde. Tako, lepo, hop. Odlično. Koliko dobro radi triceps? Dobro, brate, ajde, deri. Dvojka. Prvi put radimo. Ajde, ajde. Ovdje sad za napredak. Znači, napredak. Tako je. Je mi prava kis, maj vidi. Ajde, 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 samo radi to, kao kis, bit, ajde. Ajde, prije. To, hop, vidi. Ali fokus, moraš da ostaneš u mjestu. Dobro je, ovo. Ajde, izađi. Noge, još dole, ne. No, ne znam, jo. Pusti sad ubaci noge, učučaj. Tako, izađeš gore. Ajde. Skok. Skoči. Vidi, skočiš. Što bi skočio, da će mi to donesti? Ako neće pomoći, vidi ćemo 10 kila, skačeš sa 10 kila. E, to, tako, ajmo, plavim. Kokaj. Pa sad te ne udrim, stilo. Ajde, samo ti radim. Ohohohoho, sve da ovo. Sio. Ja bih ne možem. Sio. Sam malo sam prosim. Ljudi, dobro sam se zagrao, znači. Vidi, znači, zagrevanje, runda 3. Obrati pažnju, ovo je isto, jako ozbiljno reći. Sklek, hop. Skok. Dobro. Izađeš ovde, uvatiš loptu, baciš je preko. Što bi to radio? Onda vijaš, vidiš. Još dalje. Ovo je prezanimljivo. Pogledaj, oba. I batim gdje ovo ću. Vidiš kako dobro, ne. Kako ti ih ponavljali? Ovo skok. Izađeš, opa. Radi. Ovo je inače iz Rokija 3, kad je vijao kokoš. Ajde, radi. Odlično. Ju, ajde. Bravo. Odlično, teško. Ajde, radi. Odlično. Dobre. Zaletiš se. Dobro. Skok. I vidi, ti se ovog skoka, jedna noga. Znači, menjaš noga. Vratiš se nazad, do linije. Skip. Ideš ponovo. Skok. Druga noga. Spremanje za Wimbledon. Nije mi nešto ovo. 2023. Ajde vidimo. Opa, lagano. Odlično. Ovo su zatek. Ovo su ruke. Dobro. Ovo je položaj i dereš ovako. Vidi. Tu redno pečeš u roštiju. Vidi onda ovako, gledaj. Ali po meni su ovo blejačke vežbe. Ajde. Dobro, radi malo. Vidi. Dobre. Dobre, samo radi. Opa, ole, svidio? A, ko, jednu? Ne mogu više. Ljudi, mislio sam da je ono lako, onaj trening sa Milakom, ali baš je zajebano. Ja jedem vodu. Jako bitna voda za trening. Znači, mnogo bitna voda da pijete dok trenirate. Ne mogu, majke mi moje, tuješ li mi? Milak, ne mogu, kuljer ti su majku. U kjera. Si dodo? A? A, ja? Pokidali mi se grudi, grudi mi se pokidali. Sad će ovo desno pogodnje više. A, ja. Juj. Koliko se dobro? Dva i po samo. Ja nisam mogu to distira. Sijem. Ali sam ja slabo, brati. Svih, molim te, možeš napreći. Ajde, gura. Ajmo.
Jednom samo izbaci. Ovo je fantastično. Mogu još jednom? Ajde još jednom. Tri. Oh my god! Bravo, odiš. Znaš, ide lagano. Ide lagano, 80 već. Nemoj više molim. E, moram posljedno. A brate, rekao sam bez da ćeš. Stavit ćemo po dva i pa. Ajde. Idemo. Ovo je ozbiljna priča. Ajmo. Više, više. Ne mogu da je niko. Više, više. Deri, deri. Hoćeš još jednu? Nikako, beži. Ovo je sad strašno. Ja ne treniram više. Kako ga je lagano odradio, a? Pustiš, vidi. Pustiš lato. Lator, ono. Vidio ovo. Da, da, da. Pustiš lato, vidi. Opa. Izbaciš, ovdje zaključaš ruke, uradiš ovo i dereš. Bro, lagano to će. Pa treba pomoć. Dereš lagano. Ne, brat, sad. E, snimamo klip 24 sata teretanik. Ne upirite u mene. Što? Ne volim od kamere. Kamere, šta već. E, reci mi, imam dobro genetiku iskreno, od 1 do 10? Pa, skideš u gaće. Ne, čemu. Dobro genetiku? U ruke dobro, odlično. Bolje nego moja. Mislim, samo to sam još nešto da pitam za kameru ovako. Šta misliš o steroidima? To okej ili ne? Iskreno ne. Ne. Znači... Ja to promovišem, ne. Znači, natural, samo natural sve. Ako ovdje pola njih na steroidima. A sve je ispod 250 grama. Jesi razmišljao nekad dugo steroide, iskreno? Ne, ništa, ni steroide, znači, prirodan, brat, sad respekt. Čak, to ljudi, nećemo da stvaramo Sada Stelazića, zapratite njega na YouTube-u Sada Lazić, jedan od jačih YouTubera za trening, tako da to je to, ništa. Hvala. Čujemo, čao. Idemo dalje, ljudi. Posljednja vežba za danas, za prvi trening su bučice, znači da upalimo malo biceps. Opa. Ovo 10 kila smešno, iskreno. Ovo je smešno, brate, daj da povećam. Skavu ovo. O, ljudi, 20 kg, nisam znao da 20 kg mogu da digam. Kako si lagan? Evo, Kića. Ćao. Gdje si? Ćao, Kićo. Dobro, čao. Ćao, Kićo, legenda. Ljudi, završili smo prvi trening, pregladan sam, tako da sad ćemo da napišemo neku salaticu, sad ćemo da imamo što ima. Ili tortilju neku. Znači, sljedeći trening radimo noge sa Kićom, s njim Kićom brazarku. Zapratite svi na Instagramu, kako je Instagram? Peach. Znači ovo da pokrije, radimo i dupe i noge i sve. Dupe. Gdje mi je dupe od Kića? Da, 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 da. Tu je plastika. Plastika. Laki, daj mi nešto da jedem dobro. Ljudi, znači najveći konobar Laki, zapratite njega na Instagramu. Laki, dve donje crte, tri taraba. I to je to. Jedan čakaj, jedan, baš sam dan, ljudi moji. Ljudi, ovo opasno izgleda. Salaticu smo naručili. Tu je Kića uzela salatu. Pred trening. Šup! Šta jede, brat, maminja? Jebađu. Sandić. Jebađu. I brat, Bibi, kamerman, menadžer, youtuber. Zapratite njega na YouTube-u. Kako ide YouTube? Bibi. Bibi. Hladna salata. Gdje ga pitaš, koliko vode? Mora biti hladnije. A dobro se brate. Usta ću ja. Ne, na pozornom da mi sjeni dupe. Nemoj. Šalim se. Ljudi, jako mi se sviđa što je hladna salata. Pa, svi mi baš te zbrigaš za salatu, taj dupe. Sada će, ne, ljudi, stvarno brutalno. Ne! Stvarno brutalno, dobro. Osjeti, osjeti si čirče dosta. I ovo je fino jako, brate. Ja inače ne volim baš piletinu, ali mi je ovo baš fino. Ovo ću ja. Ne. Ne mi vodi išto. Ja ne znam da rekao. Ovo je laki. Ljudi, uzal sam i ovo malo za pijenu. Protein, da. Sad u sto. Da, je to ide dobro. Protein, ljudi, i salata. Dobit će baš dobre porcije. Za 400 dinara pogledajte i on ne znači moći pojesti. Jer ako nisu onda... Onda ode u kurac sve. Hvala brate. Hvala. Ovo ljudi mu mora. Dobar. Dobar. Pa salata. Nije lošo, dobro je stvarno. Od 1 do 10 osoba. Ljudi, pred drugi trening ćemo da probamo lubenicu. Ne deluje mi nešto baš dobro, ovaj. Ne, ne mogu da pije, to se koja ne si dobro. Kako je sad ovo da je? Ovo gura je malo. Ovo gura za kolac. Loš. A ne sviđa mi se lubenicu, pa nisi pravi. Ostavi. Ajde, ajde, ajde. Ostavi. Ostalo je, ostalo je. Eno, banana te čeka posle. Loše posle. 24 sata ide na 10. To je bilo da je dobro. Respekt, respekt. Tako je. Evo vidiš, ipak radi ga što. Molim te,
se zabeleži ovo. Ovo je jako važno. Dobro. A gdje je? Dobro, meni je odvrat. Ona! Ti mi radite špagu. Ušto me boli se. Sari, naučite. Ajde ti, samo pričaj. To je Tomasa Grlis. Dobro. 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 Ljudi, sagrali smo seksa, tako da mi je Tomasa. Nemoj da budu previsoko, nemoj da čučiš, jer to onda već čučaj. Dobro, nikako bolno, ako kako smo se dogovorili. Tako će biti. Tako je. Kao da hoćeš da polobiš ovo. A ne mogu dobiti bruk? Ma neće ti ništa. Učeš Kuj da ćeš, ideš gore, stisneš da priučiš te. To su dupe veze. Da, stisneš. Kuće mi kure su. A taj sam tražio. Šalim se, radimo i dupe noge. I dupe noge, nemoj se koncentrišem da pričam. Jel dobro, ovo je dobro polaš. Bog te vidio. A što me Bog vidio? Dobro, ovo šta? Ovo je. Radiš malo. Vrati ti trapez radiš. Kako, hajde, objasni mi gdje grešim. Udri me. Isprči se malo. Je li dobro se? Leđa. Je, tako. Zalegni. Tako, ajde. Dobro. Još da tegni leđa. To, tiko, ne imamo da više. Ajde, čučimo se. Malo više kukuli gore. Evo, ako, dobro. Sad da tegni. Ja sam. Ajde, tako guće. Da. Ne ruke, radimo. Ne ruke. Spravi se. Šta se da ih ičečem, šta? Ti je vasno sama radi. A, skonto sam ovo. E, joj, skoro. Zove, ti nešto radiš ti ovo. A, skonto sam. Kič malo uži stava. Uži se kič stava. Uži sa... Evo, da će... Šta? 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 Bravo. Ubija malo. Ajde, još jednom da prvo, sad? Ajde, gledajte ljudi, sad sam skontu, kiće mi lijepo nešto. Ja ne, evo, ja nisam. Nije šans, evo, evo, ovako. Ne, evo. A bolje već. Bolja? Bolja. A bolj sam. Znaš da bi dobro... Kiće nešto od tebe, to ti ne. Dobro ti, sad dobro. Sa majke ću ti pravo. Čekaj, sad. Jo, kako ti biće dobro. Komentari. Gde ja ću ide? Ajde, radite malo. Čuješ? Da. Gigi. Je, trebali smo na ovu pare. Da, to je to. Ljudi, ovde malo kila ima isto. Šta je ovo? Je ti teško? Ja, znaš što možeš? Ja sam sorry. Sorry. Plaća. A radiš ko žaba, čuči. A ti si slon. Kako? Dobro. A mi boli rakat. Uključi tako koljena, širi noge. Jel' dobro? Nije dobro. Nije dobro? Što? No, recite mi, ajde, vidi me gde treba. Skupi malo se. Dobro. Čekaj, brate, mora ti biti jednako i rame. Evo ovako. E. Čekaj. Dođi. Dobro. Dobro. U rame stavi noge, obi, nisu ti u rame. Jesu, brate, ne vidiš. E, sad dobro. Dobar si. Ljudi, dobro je ovo. Malo mi kolena zezu. Ajde, šta da radim? Ajde, može. Super, da gura. Dobro. Zanim, pusti. Dobro. I šta sad? Nekaj. Izbacimo van. E. Zanim. Kako pitu je? Sve gure, gore. Ja ne znam da li ih radi, ali dobro. Možda je dobro, dobro je, samo nije dobro. Smirinje. Ja
Proveri da li radi gluc. Pa dobro radi, ajde, čekam da proveri, ajde, proveri. Ja ga vam svijem pipit samo. Sme, ajde samo da proveri da li radi. A da vidimo da li radi. Proveri, ajde. Ajde. Mnogo dobar gluc. Stručnjak za noge. A ovo je ovako. A koji su da radite noge zove? Koji je to isključ? Pa to ti treba da ti te ovaj uzdužna trapka radi. Kutaš? Evo ovo. Ja što znam te stvarno ti kažeš, gledaj. Ajde ti radi, ajde te evo kako ti radiš. Nemaj pojma ovo gdje da radite. Ne, sopci, ne. Ja reč više ne. Znači ovako, stavljaš. A kad se stavljaš ovako, da napiješ. Ali onda ti dišiš priču. E, stavljaj mi svi dirate moj pet, ostavite. Ajde, ostavljaj vas probu. Dobro. Tako, ovo stavljaj se na odbor, ne da si što. Da. Evo, kriviš se. Usti mi je! Ajde, stavljaj. Da, pokrivim je, sad bolje. A kad ovako zakriviš, onda više pogađaš sluče. Tako. Nije loš. Dalje. Ekstra! Dobro? Ajde polako. Iskravi prednji stop. Evo ga, iskravljeno je kao autobus. Šta sad? Aj sad. Ne, prebrizu ti noga. Može, padam jebo ga leđe. Moraš još da iskoračiš tim. Ovako, dobro? Da. Ne krivi je to li. Eto, pravo. I sad samo spusti. Spusti. Sad je mnogo teže. Ne vredi. Šta ne vredi? Pa neću da treniram. Ideš u polako. I ljudi, posljednja vežba za drugi trening jeste ova vežba za trapezijus, tako da, ajde vidimo. Dobro, izvini. I šta sad? E, sad levo nogu spusti ovdje, ajde stani. Poverite se ljudi da ne nastradate, svi koji su izvrci. A što bi se znači mogu? Možda ću ovo da ne voli. Cimi, samo se malo spusti. Čaj. Pusti se, ajde dalje čaj. Levu nogu, noge sad, sami levu nogu, tako. Dobro. Ovo stani se vidi stopala ovdje. To je to. Ovdje dobro vežba. Dobro. Dobro, brate, gle ovo. To. A šta radiš na ovo? Gle, znaj. Sok od Brolići. Ne pić, u Beniku počinaš. Ljudi, i mislim da je gotovo drugi trening, ne mogu. Opa. Šo? Šo? Budi odpis da radim. Lepo to! Lepo, ne znaš nikada komandiraš ti. To se blago radi, kao sa ženom, vidi. Izvini mu škodice, vidi. Eto, tu vidiš, eto, opa, kao na tata brada, kao tata brada. Da, da, da. Ima i vama, evo ga, jedan kao vama. Ajde, ajde. Nemoj da mi na glavu padne. Rutin. Dobro je ovako. Ajde, dosta! Da bauči da još! Ćao! Da pitamo dalje devojke šta više vole, znači ovako napucane mišiće ili malo da je bucko? I da ima dlaki. Hello girl, I've got a question for you. Yeah? Okay, do you better love mišići or bucko? Or fat or no? Maybe, sredina? This one. This one? Yeah, it's okay? Yeah. Thank you, girl. Bye. Šta je izabrala? Izabrala je kao sredina, kontaš, ne ovo, ni ovo, nego tu nešto. Imam jedno pitanje, stružno. Znači ovako, da li više voliš muškarcu ovako da su oni imaju pločice ili malo bucko da bude iskreno? Imaju pločice. Znači ovo ti je dosta bolje, ne bolje. Da. Dobro, hvala. Respekt. Znači, da li možemo tebe da izvršimo? Evo, ako, zanima me tvoje mišljenje, da li više voliš momke sa pločicama, baš full, ili da bude bucko? Iskreno. Ali malo bucko, viš? Može, to sam ja. Dobro? To sam ja. Čo? Od dosta devojka sam provalio da ne vole baš ni previše mišićeva ni debele, nego onako sredina. To sam bukvalno ja, tako da mi je baš drago. Sad ćemo da pitamo još neke devojke za mišljenje da li više vole bucke ili ne. Evo, pitaj ovu. Evo, ja. To nije samo da mi kažeš da li više voliš ovakve muškarce, znači mišićeve ili debele. Njega? Kakav više voliš? Kakav tip? Evo, ne snijem. Dobre, evo, snijem mene sad. Kakav tip muškarac više voliš? Da ima mišiće, pločice ili da je bucko? Znači, od levo bolje. Pločice. Hvala ti, izvini. Ja pitam samo za jedno mišiće. Znači, po tebi. Da li tebi bolje da muškarac bude ovako napucan mišiće ili da bude debel? Ali više, ne baš puno debel, nego onako. Pa ovaj baš nije da nije puno debel. Pa dobro, to je okej. Da li više voliš salo kod momka da ga onako pikneš lepo ili... Ne volim salo. Znači, ovo previše mi nekako ovo. Pa nešto između ova dva, ova mi je previše, ova mi je... To svi kažu, devojke. Važi, hvala ti. Ja sam moja.
Bojan. Zanima me vaše mišljenje, šta više volite kod momaka, da budu ovako mišićevi pločice da imaju ili da budu bucko, ali ne puno bucko više. Znači kakvog momka bi volio da imate, ovako malo zgodnijeg ili da ipak tu da ima da se uvati neka slanina? Pa meni to ispravo nije bitno, mislim ako moram da biram onda ovo ovdje, nije mi bitno. Ja levo pričujem. Eto, šta na priči. Znači, levo. GG. Paži. Ćao, brate, imamo jedno pitanje za tebe. Šta misliš o steroidima, iskreno? Da li je po tebi ok da ljudi uzimaju steroide? Pa jes, tako priznaju. Pusti me, bre! Ako priznaju da uzimaju steroide, ali ako ne priznaju, to je mnogo loš. Jel ti uzimaš steroide? Nekako se vidi po tebi da si previše napucan. Sad ali to uzimaju ništa. To je majka priroda. Da, da, kako treniraš već? 4 godine. Ne bi ja rekao za 4 godine ovako da. Cringe. Ljudi, Maminjo, jedini način na vode. I ništa ljudi, znači za kraj radimo treći trening sa mojim trenerom, znači Milanom Pašćanom. Evo je, brate moj, hajde ćeo. Znači ljudi, nije bio jutro stud da nas trenira, tako da sad je stigao i radit ćemo trening, ono, šta bi, za ruke nešto vamo. Radit ćemo trening sa njih kružni da se razbijemo, Pašćanizacija. Tako je, i tu je s nama Maminjo, Maminjo će se samo trenirati i brat Bibi. Pozdrav ljudi, to je to ljudi. Inače, slušajte ovako sve dobro. Ako Milan Pašan, moj trener koji me već trenira 2 mjeseca, ako dođe na Instagramu da je 11.000 pratilca, tu je Instagram, kako ide tačno na Instagram? Pašan Milan sa dablove. Znači ljudi, ako dođe do 11.000 pratilca, radimo prank gdje će se moj trener maskirati u nekog dedu i kao, razumete, ja ću prilaziti ljudima i reću da li možete više da uradite skipa od mog ujaka, dede, nebitno. Tako da svi zapratite mog trenera Milana Pašana, znači na 11.000 pratilaca snimamo taj prank. Idemo u najčešći trening, znači ja sam popio sad kafu. Ja sam 2 pre workouta, ja pepu me uši ljudi. I kafu sam gira sa mojim McDonald's. Dali smo moj na bulake SARS, sve smo dali. Dali ćemo pašinizaciju, to je tip kružnog treninga, 7 vežbi spojene u jedan krug. Moj trening naravno. Zapratite, brate pažnju šta će da se desi. Brate pažnju. E ćemo iskidati ulike. Iskreno, sve. Ljudi, ja jedva čekam, ja sam već uradio 2 treninga, ovo je treći, tako da, ajde, kidaj. Prvo da se sad gleda. Može. Ljudi, ide zagrevanje malo. Je li dobro ovo? Ujebe. Ovo je za žene, bro. Šta je radi? Jeste. Čekaj. Kako stavljaju? Sve puca kičma, brate. Lepo sam te rekla. Opasno, bro. Pak. Šta radiš to? Znaš kako dobro puca kičma? Ajde, probaj. Da li to je? To ti je za zagrevanje i za izistezanje. Znate, boli me kičma. Sve ljudi, kičma ripa. Evo, ako napravili smo pašćanizaciju, to je neka slačica, neki challenge koji sam ja izmislio. Imamo 7 serije sklekova, radi se 7 ponavljanja na svakom ovom. S tim što ne smije da se spusti kolena na zemlju, samo se prebacuje sa stanice na stanicu. 49 sklekova ima, ja ću da odradim, a mogu se posle toga da se takmiče, da vidimo ko je jači, ko je brži, ko je bolji. To je to. Ja na treći prvi. Pišite komentare ljudi ko će pokidati. Znači da vidimo kako se radi, 7 komada, nemoj ga. 4, 5, 6, 7. Ja sam morao gledajući. Ljudi, možda mnogo će. Ovo delo je da je... Mislim da nama treba bar 4. Nije ovo lako, brate. Misliš? Audio. Ajde, brate! Ljudi, preteško opušćenizacija. Ajmo, sjedam. Jel dobro kuzica?
Dobro, ajde, dobro, mi ćemo kad se budeš vraćao. Jedan. I vraćaj. Dva. Ajmo, ajmo špet. Tri. Tegni stomak. Četiri. Diši, ajde. Diši se. Pet. Tegni stomak. Bravo, bravo, ajde. Šedam. Dobro. Nema ljudi, kako će Bibi, ovako, ima Minju proći. Ovako ili ovako? Sve mi idaš. Nema puno pričanja, radiš, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ja mislim da će Bibi ljudi uspjeti iskreno, dajmo svu nadu njega. Brate, ovo teško si ja sve ljudi, učinila. Ako uspem, 20.000 subscribera očekujem. Da, ako uspe 20.000 subscribera. Ja neću prvi red. Evo ga, Bibi kanal vamo. Bibi, ti radi sa jednom uspustom. A mogu ja po dva? Mogu pa dva. Ček, nisi, ovo sam mislio sam ovako od sebe došao, ja? GG, bro. Ako želite ljudi naći treninge kod Milana Paščana, javite mu se na Instagram obavezno. Tu sam ja, treniram sa njim, tako da on nekad i zajedno s nama trenirati, tako da javite se Paštinu. Prebrutalne treninge ima, prebrutalne. Da nije sprtnje, da nije zezancije, ozbiljno može da se napravi. Nije redovan, prebušava, puno ima posla, puno snima, pa grema na trenzima. I ovo što vidite sad trenutno, to je kroz neke smešne, neredovne treninge. Kada bi dolazio redovno, posvetio se maksimalno i kada bi manje ovu glavu trošio na neke druge stvari, bio bi mnogo ozbiljno. A posle ovog klipa ljudi ću dati sve od sebe. Imao sam i problem sa laktom, mjesec dana nisam trenirao. Ovo je drugo, oni su tegovi, ovo je... Ajde, ajde, vidimo ljudi, posljednji takmičar je, vidimo da li će uspjeti. Da, bravo! Ljudi, znači pri kraju Bibi da uspe, ovo nije ovako bilo. O, rame što je. Podvorak, pljeskavica, gurmasta, ajmo, gaz, ćevapi, džuđe i sljuti. Idemo! Ajde, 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 još jedan. Ovdje još jedan, tako? Gurek, to je to! Još jedan, još jedan, još jedan, mi čeče, Bibi. Ne sve pojedo. Ajaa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 
tic pod sače, presudi. Ljudi, sad smo se zagreli, tako da idemo sad na pravi trening. Ovo je bukvalno bilo zagrevanje. Jedrimo nebom, nebom iznad grada. Sva moja braća pored mene brigada. Slavimo život, zavidi nam estrada. Kredi na nas i odmah strada arkada. Jedrimo nebom, nebom iznad grada. Sva moja braća pored mene brigada. Slavimo život, zavidi nam estrada. Kredi na nas i odmah strada arka. Bravo. To je to. Predobar trening. Čujemo se kasnije. Završili smo. I evo ga ljudi, znači već je nekih 12 sati uveče, znači kupili smo veliku, to je porodičnu kapričozu i veliku mađaricu, zato što naš trener voli samo mađarice. Pa onda sam ja nadrljava. Što? Pa ja sam mađarica. Ovo ćemo iseći. Ljudi, tako da, uzeli smo, nadam se da će nam biti dovoljno, zašto moramo da prespavamo ovde. Tu su kečapi. Ljudi, koji ste kečap? Ja ne znam ovi koji. Kečap slatki. A, loši slatki. Ko će slatki? Evo ga. I ajmo ljudi da rohkamo. Joystick se ne jede. Ljudi, naručili smo Sony 5, znači na ovaj TV ćemo ga prikačiti. Tako da... da se naruči. Da, ali prvo, brate, da jedemo. Ajmo, ljudi, prijatno. Ja ne volim ovaj dio. Ko želi? Šta mi se kapa? Ko želi Coca-Cola?
U ljudi. Ne ljudi, blagi. Mogu ja? Dodaj mi blagi kečap. Koji je koji kečap? To je ljudi. Dobro, brate. Dodaj mi blagi, brate. Ne vidiš. Evo blagi. Aj, to je ljuti. Ma mi, dodaj mi bilo ne blagi. Ljudi, gladan, nisam ništa, ja cijel dan treniram. Koji je to? Blagi. A gde onaj drugi? Evo ga ljuti, ovo je blagi. Volim ti kruti. Idemo, reši ga. Reši, ljudi. Jel ljuta? Nije, perone nikad nisu ljute. Tako. Naravno da je ljuta. Nijemo, perone kako je? Da. A ima blagi kod mi. Čuću, jedi jebem ti kolo. Ha? Samo da vam sipamo boce, pa ćemo... O, sunce ti žareno, kako? Ja ne volim kolo. Daj meni vodu. Aj, budi, očiti, dobra, kiče. Može. Uživamo ljudi. Ne, ne, kečup, ljudi! Alo, mikro! Ne, daj mi jebote klik. Snimi mahinu. Jebem te u. Snimi mahinu. Evo. A? To pa tom. Evo, pečup. Bravo. Deprlino moj. Evo, valja čovim. Baterija, brate. Gde mi mogu ovo šta? Kakav, e, snimi okira, brate, dobar. Gde mi još na voda? Dobar, nemu sam. Dobar, brate. Šta kažeš? Pa kaj? Daj vodu. Dobro, brate, imam pomoć u boje. A? Dobro su boje. Svi kako boje, dole? Nisu dobre boje. Daj mi kepač. Ljudi, ništa, čujemo se kasnije. Ćao! I ajmo ljudi da vidimo teretanu kad se zatvorilo. Znači sad je 12 sati ponoć. Znači tu su ljudi usisavaju, respekt. Da vidimo, nema nikog, brate, svi završili trening. Inače, ljudi, videli ste da sam radio 3 treninga, da razmišljam možda još jedan, vidjet ćemo. Tako da, ljudi moji, sad ćemo malo da igramo Sony, pošto smo naručili Sony peticu da igramo malo teretane, jer šta ćemo da radimo, ne mogu više da treniram. Možda ću još jedan trening, ali vidjet ću. Razmišljam gde da spavam, možda bi mogao ovde da spavam, gledajte sad. Ovde bi ljudi možda mogao da spavam, znači ovako, legnem i ovo za glavu. Šta miš? Šta? Bolje na benču. Pa mislim bi ovde okej. Evo ovako. A moramo strunjač uzeti. Gigi, ovde možda spavam, brate. Moj trener je zaspao. Tu su da vidite. Jedan ujutru je. Trener spava, brat, umoran je. Gigi. Evo nas ljudi na žurci. Ova teretana bukvalno ima diskoteku, tako da malo ćemo sada stigamo s laptopa, može? Ajmo, Gigi, ajde. Ajde. Uživamo posle napornog dana, 3 treninga smo odradili. Minju nije dobro. Idi bol, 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 bol!
Si okej? Okay? Brate, ne zajebam svoj. Sad ćemo da odigramo jednu igru, Kiće i ja. A to je lopom ko će prije da dođe do Bibija. Ti malo kabluje u vas da nam se vide možeš. Aleksandar, vidi ti! Znači, ko prije dođe do Bibija? Može. Kad ostaje ključ. Četiri, sad. Ajde, ajde, ajde. Može. Tako da vidimo se nas, on igraćemo u FIFA. Jebem ti pila! Dobre mali! Hajmo! Ja to je bre! Vladi Bibi 300! Primit ću go! Primit ću go! Mane! 1-0. Jebem ti krana! Jota! I go! Jota freestyle! Jota freestyle! Da, go. Smiri situaciju, šššš. A nemoj se meni 100 evra da... Ajde, Simi. Ješ čuo? Idemo! Trener spava, nema veze. 2-1, vraća se, brat Civika. Polo vreme ljudi, 2-1. Evo, probudili trenera. Tiago! Faul. Spuško! Isti ko ću naprijed, ne možem na to gledaj da mi ko da! Pravi Alexander McTimater! Tako je bre, vraćamo se laganim koracima do Pičkovca. 2-2! 2-2! Emo 2-2! Kako loše, dodaš mami, mami! Ljudi, 90 minuta. Ide go. Ne ide go. Ide go. Ne za mene go. To samo za mene. Ne! Ne! Vranite se, vranite se! Ne! Jaaa! Tu! Tako bre, 3:22 minut! Bibi izgubi i šta je vremi šalje u streamu, to je odmah da znate! Koji sam ja doktor i iz meni niko nešto ne rade, ovo ima. Gena! Ajde, ču! Pazi ovo, nije gotovo još, imam još jedan. Aha, da. Pa ne znam, cijepi se. Ne! Snimi gubitnika. Ljudi, mislim da ovaj poraz... Nauči da igraš, mislim da ovaj poraz... 2-0 na 3-2. 3 ujutru, Simi, brate, znoja, prlja. Mislim da je u redu, ljudi, da se stuširam, znači opraću i kosu, imam ovde fen. Hvala se da sad sam... A, to je to. Ajmo, ne dvimo. Znači, pokazao sam već tušire. A, smrdi na jaje i krastavci. Uff, šta je ovo? Smrdi opozno, ljudi. Volko tuši, GG. Da vidimo da li je ovo šampu. Nema šampuna, brate. Evo ljudi moji, znači, ovako upadam u tuš, da se istuširam, jako mi krivo što nema šampuna. Možda je bilo pa su radnici odeli, otko znam, ne znam, od 3 ujutro, razumete? Piše neke pohvane. Čapkiće. Ajde, šta priča. Evo ljudi, gotovo. Obukao sam se. Novi outfit. Ajme da osušim kosu. Hoćemo neku opusnu prizdobu. Ali ja fin, brad. Prejak fin, brad. Gotovo tuširanje, ljudi moji. Samo moram da nađem neki krevet. Šalim se, neću krevet, rekao sam strunjaču neku, pa da brat se bi spava. Loše. Ljudi, inače ima jedan mali problem, što će mi se verovatno dosta vas smetiti. Juče sam gledao horor. Gledao sam horor, neka žena je ubila nešto, ono, cijele porodice neke tamo.
Ma ju, i sad se sveti tog horora, brate, sad, iskreno, nema muda, znači ostalo mi jedno mudo. Baš se bojim, brate, da ovde sam spavam. Mrake, otko znam, možda mi dođe ta ženica. Neka baba od 3 godine. Ej, vidi, šalim se, ali ne, stvarno. Ne znam što sam gledao horor kad se bojim. Če da ima, kakaj ljudi, ovo krevetec. Ovo već, a la prašine, pogled ovo. Ja ovde treba da spavam. A i ovo sneg pada. Čiju, ne verujem, pogled ovo. I evo ga ljudi, da vidite, moj krevet za danas, znači u teretani. Tu sam 3 ujutro, če sam ovdje da li ima negde. Ovaj sat, da vidite da je stvarno 3 ujutru. Jebe mi led, sad ne mogu naći, evo da vidite, znači napolju kako je. Če da otvorimo prozor malo. Brate, mogli smo ovdje malo negde zablejati, a? Ali nećemo. Ništa ljudi moji, znači improvizuo sam tamo jako dobar krevetac. Znači ovdje je blizu osvjetljenja. Ovdje sam stavio majicu kako bi ono, da ne bi lice stavljao na prljavo. Tako da, mislim, ni majica nije sad nešto previše čista, jer sam u nju trenirao, ali opet ljudi, ja mislim da su ovo skroz ok, udobno je. Evo ljudi, spao se. Minja, stavio bench, pres. Pa gdje ti jastuk, bro? Daj mi jastuk. Utek ću staviti. Chill. A tebe boli uvo, brate, pogledam čusti. Ma nije ekstra, evo te lejte. Boga... 3:42. Ajde, 7:08 spavam i to je to. Brate, ne mogu, ne mogu da spavam. Znači, sad, vremno sam spavao skoro. Ali nešto sam stalo, utio. Znači, ne znam, nije mi nešto to dobiti. Ajde, ne mogu da zaspim, ne znam, stalo razmišljam o nekom kororu koji sam gledao juče. To je maminja. Vidite, maminja spavao. Ono sam spao skoro sat vremena, nešto ono, jedva vidite, znači nabubrio sam ko biba. Ovaj, uglavnom iz crnog ceraka, inače, hejtete što si mi nije skinuo etiketu, to mi je Bibi poklonio majicu, nema veze, neću sad da skinem etiketu, ne zanima me. Ljudi, slušajte ovako, znači, jak sam ovo spao, idem da vidim ostali ukućani šta rade, znači, tu je Bibi isto, ne znam gde on spava, vidio sam neki istoriju objavio, negde, bukvalno, na dajem pogleda, neko ispravi, tu je trener moj Milan i tu je Kića. Kića je isto odlučila da spava tu negde, sad ćemo da vidimo sve. Što se to čuo, neka sprava krči. Da vidimo, nema, ovdje se sam nikog. Шанс это мачем Биби. Его как брат, ты не зери. What the fuck? What the fuck, брат? Его нормал.
Neću sad trčati na traci da ne bih probudio Bibija i trenera tamo, tako da eto, čisto da vidite, 5 ujutro u teretani. Da vidimo šta ima na polju. Ajmo. Ostavi crkuće što ne koće, ali ti žandari. Oh, ali ovo mekano, brate. Ju, znate ljudi kako je ovo mekano? Bog te poljubio. Pa ne sam ja ovde, ovo je rizično. Opa! Neću da se igram, ljudi moji. Mekano, opasno. Imam pokušat spavat, probat, pa se nadam dobrom završetku. I da me neće neka veštica skasapiti ko malu macu od 12 godina. Šalim se, ajde da prvom stvarno da zaspijem. Jer ono, kontom za sad dva da ustanemo, sad je pola šest ujutro. Ovo je spava ko priklan. Eto što pričam. Šalim se. Ćao. 7 ujutro, ljudi. Ovako ljudi dolaze da treniraju. I ništa ljudi, to se tiče ovoga videa, nadam se da ste uživali, znači proveo sam 24 sata u teretani, iako mi je jako bilo loše spavanje, znači ne znam zašto, znači umoran sam jako, evo sad sam malo onako došao sebi jer sam uzeo jednu rolu višlu, pojeo sam, ali bio sam pospan, nisam mogao da zaspim, nadam se da ste bar uživali u klipu, odradili smo 3 treninga, bilo je jako zanimljivo, obavezno lajkujte video, nemojte to zaboraviti i subscribe-ajte se kanal, a mi se vidimo u nekom narednom kliku, šta se kaže za kraj, FT?